svi mi zdravstveni radnici koji radimo u zdravstvenom sistemu Srbije doživljavamo možda i na nekom višem nivou, a kad to kažem, mislim na trenutne ingerencije koje Lekarska komora Srbije ima kod pre svega zakonodavnih tela naše države. I da mi je drago kada čujem informaciju da Lekarska komora čini napore pokušavajući da se nađe u ulozi medijatora kroz svoje sugestije, predloge, pre svega vezano za buduću zakonsku regulativu koja će definisati zdravstveni sistem Srbije, svakako računajući da svi mi radnici u zdravstvenom sistemu Srbije koji smo dali svoje sugestije, primedbe, predloge za nova zakonska rešenja, sve ćemo to najverovatnije i moći preko naše lekarske komore možda i da ostvarimo kao uticaj na zakonodavca. Ono što nije rečeno, a vi možda ćete i postaviti pitanje, Lekarska komora kao jedno udruženje koje je dugo godina priželjkivano u našem zdravstvenom sistemu, jer smo mi kao država davno izgubili svoju Lekarsku komoru, eto unazad 8-9 godina je imamo, kao jedno krovno udruženje koje u krajnjem cilju treba da izrodi jedan bolji kvalitet u pružanju zdravstvene zaštite od strane zdravstvenih radnika. Ja se nadam da ćete vi imati nekih možda konkretnih pitanja, ali meni je drago da danas u našoj sredini imamo najviše predstavnike Lekarske komore i svakako da ova Lekarska komora, ono, ponovit ću opet, prepoznate dobre primere u lokalnim sredinama i to podržava, zašto da ne, da to ne bude i neki univerzalni model za druge sredine u našoj državi.